već u 2. razredu osnovne škole ja sam rekao da ću biti kuvar. Mi ne želimo da radimo po pravilima kako je to, gde ti ljudi nameću nešto, to tako mora da bude. Treba zaista biti jak i čvrsti, donijeti sam sa sobom odluku i reći ja to sve ostavljam i idem u nešto što je nepoznato. Iz ovog ugla posmatrajući, znači nakon 7 godina, mogu reći prava je šteta da to nisam uradio i ranije. Najbolje za kraj jeste burata 2 lepotice. 2 lepotice.